dobrodošli u I dobrodošli u specijal za 900 subscribera na mom kanalu. Ne mogu da verujem, ljudi, nismo uspeli onih 1000 do nove godine, ali uspeli smo 907, čini mi se, samo da vidim. Da. Inače, ovo nije specijal, ovo je najava za specijal. Specijal će biti sutra, za jedno dva dana bit će video pitanje i odgovora. Ovo baš nije specijal. Kao što vidite, u rumi sam kod babe i dede, nisam još uspeo da namontiram stalak za kameru, pa moram ovako ja da je držim, ne znam da me vidite, uopšte nemam pojma. Valjda me vidite, okej. Če da vidim, mogu da vidim ovako u očaju od kompjutera, da, mislim da me vidite. Ništa, eto da vam se zahvalim za 900 subova. Sad smo već na 907, znači još 93 i mislim da to možemo uspeti toku ovog raspusta, bilo bi jako dobro i onda ću kupiti vatrome da proslavimo ako se to desi. Eto, šta sam još hteo? Da, kao što vidite nisam ni osvetljenje namestio, ni ne znam da li me čujete uopšte kako sam mikrofon povezao, Bog zna da li to sve radi, kameru nisam namestio, znači zato vide i malo sporije dolaze što nisam baš u svom okruženju, kako da kažem. Ali bit će videa, sad krećemo opet sa bržim snimanjem, tako da ne morate da se brinete. Facecama, ja mislim, neće biti još u jednom ili dva videa, ne znam. Ja mislim još u jednom, možda još u dva, nisam siguran, vidjet ćemo. Ja ću malo da odmaknem ovu kameru, pošto Bog znam da li ja nju dobro držim. Evo ovako, može ovako, okej, vidjet ćemo, valjda će biti dobro. Pogledat ću kasnije u editovanju, jao Bože, nadam se, neću morati ceo video iz početka da radim. Eto. Znači, najava za video pitanje i odgovora pitajte ovde u komentarima ili pitajte kao poruku na Facebook stranici, uvek imate link do Facebook stranice u opisu svakog videa. Tako da, eto, inače da napomenem jednu stvar, neću odgovarati na pitanja koja su bila u prethodna dva Q&A-a, imat ćete sad link do tih videa ovde i ovde, ne znam jel sam uopšte stavio ruku tu gde hoću, valjda jesam. Tako da, idite, odgledajte to prvo ako imate nešto, pitajte, pošto neću odgovarati na pitanja koja se ponavljaju, da bi učinili video malo kraćim. Eto, to je bilo to. Inače, ovaj video bi trebalo da izađe na 31. decembar, ako dobro računam. Tako da, srećna nova godina, nadam se da će vam biti mnogo bolja nego prošla, pošto svaka naredna godina treba da bude bolja nego prošla, to znači da napredujete kao gluposti. Eto, to je bilo to. I naravno, pošto je ovo vlog video, ja sam zajebo outro, pošto to uvek uradim. Tako da, čekaj kako ide, fuck, zaboravite, okej, još jednom da kažem. Postavite komentar u ovom videu sa pitanjem koje želite da pitate ili pitajte na Facebook stranici, znači imate link u opisu, pošaljite poruku, ispašće mi kamera, nadam se da snima, nema pojma, ništa više ne znam. I to, to je bilo to za ovaj video, kao bi ja sam Scanlons i vidimo se sledeći put. Uspeo sam outro ovog puta. Jeeej!